šta je sa A kamerom? vidiš nas? Vas Bito, da vidim, vidiš nas? vas vidim, vidim vas super, super. Dobro. Da, ćao. Dobro, dobro. Ćao, ja sam Miloš. Pozdrav. Mi smo svi ovde, evo, nalazimo se na trgu. Ajmo, u Rikers. Evo, samo malo, koliko možemo da prenesemo. Ovde je haos, Miloše. Da. Narod izašao, neće da se pomeri. Ljudi običeraju crne kapuljače. Znači, eno, izazivaju nerede, ne znam koliko možeš da vidiš. Da, vidi se u... Pogledali se zovu nerede, podeljene su im palice. Da. Uvećamo su i razbijaju gradske kuće. Znači ti koji, evo, samo koliko možeš da vidiš. Pogledaj šta radi. Da, vidim sa rekim. Još malo... Šipkama, znači to nisu organizatori, to su počeli reći sa Srpske napredne stranke. Znači, namerno će da prikažu svetu. Da smo mi nasilnici, da? Znači niko ne napada gradsku kuću, ne znam koliko možeš da vidiš. Da. Ovde je haos, narod se neće pomeriti da? Sa lica mesta. Dati su zahtjev i da u roku 48 sati, to si već čuo. Da. Ne znam da si čuo preko televizije. Jesam. Traži se smena Vučića, Vučevića i oslo bacaju dimne bombe. Pomerite se raze! Brzo! Svi naši uživo prenos bacaju i nam suzav se. Ali sad odlazimo. Samo malo. Bacili su suzavce, Pazi. Znači, pokušavaju, polako. Pokušavaju da narod rasteraju, ali nećemo se pomeriti. Znači, 48 sati su dali rok da se smene, da daju ostavku. Bilo bi moralno, ovo, posle mi nemaju morala ni obraza, ni ništa, razbijaju gradsku kuću. Da. Slušaj! Znači, svi viču robija. Da. Direktno sa lica mesta, znači, narod se neće pomeriti. Slađer, objasni šta je danas bilo. Imamo neke informacije šta je bilo pre skupa. Da. Danas pre skupa su poslati batinaši. Poslati su batinaši, videla se zatamljena kola, kombije, svi znaju, razumeš. Bilo je, studentima su nudili palice. Da, samo malo, Miloše, moramo se pomerimo, bacili su. Da, nema problema. Pomeramo se, samo malo, požuri. Evo sad imaš ti direktno. Sramota treba da bude vlast Srbije. Tako je vlast. Danas ovdje nas uzav. Jaro, bacaš. Gdje su? Da bacaš. Nema veze. Samo malo, Miloše. Vađi, tu sam ja, polako, nije problem. Čuješ me? Da, čujem. Me čuješ? Da. Ola, guši. Čuješ me, ti me čuješ i kroz masku. Da, čujem te, slobodno stavi masku. Dobro. Znači, ovo je sramota Srbije. On ako ne ponese ostavku, ja nemam reći. Znači, pogledaj, evo gledaj koliko, razbijaj gradsku kuću. Ne znam koliko možeš da vidiš. Da. Da li vidiš kako sa strane? Video sam i u live-ovima, sam video kako se razbija gradska kuća, da. Evo sada trenutno viču Vučiću pederu. Da. Znači, ja ne mogu da shvatim da neko ne može da shvati da ga narod Srbije ne želi. Ja zaista ne mogu da shvatim. Da. Znači, ovo je haos. Ovo u istoriji nije bilo Srbije. I ovako vas nama ne treba. Zaista nam ne treba. Mogu samo da kažem da je veličanstven skup bio i miran, znači, kao što je i sada, ali ubačeni elementi, evo sada sa strane, nadzornu kameru razbija, znači, da, sa crnim maskama. Da li vidiš, da li sam samo potrefila, samo da priđem pa, bliže. Pa čuje se, ali ne vidi se baš najbolje. Jel vidiš? Evo skiruje nadzornu kameru sa gradske kuće u Novom Sadu, da. A ubacili su nešto. Evo sad razbija, da li možeš vidjeti štakla? Vidi se, neka bude taj ugao. Da, ne pomeram. Sa nekom palicom je razbio neko u svetloj dukserici. Tako je. Ali oni su svi, evo sad gađaju kamenicama, oni su svi ubačeni sa nekim crnim kapuljačama. Znači ja ti ponavljam ponovo, to nisu organizatori. Jedan od momaka je prišao, naravno nije imao masku. Novinar Kotatalović je vređao, rekao kurvetino. Znači sami su se odali. Da. Znači,
Ja ponovo ponavljam, kakve veze, evo gledaj, gađaju kamenica naša. Da, vidim. Strašno. Sramota. Znači, vidi, oni su ubačeni elementi. Tako je, brate, o, tako je. Ovo su ubačeni ljudi koji razbijaju. Mater vam jebe. Moramo da se udadimo, bacaj suzac, evo, suze mi oči. Znači, katastrofa. Me čuješ? Čujem te sve, da, sve te čujem, bacaj suzavce. Malo se samo pomeramo. Katastrofalno je stanje. Bacili su suzavac, evo, razbijaju sve, skide nadzorne kamere da se ne vidi kos. Da. A svi su sa kapuljačama. Da, strašno. Da, vidim, da. Aj, jesam ugao pogodila, jel vidiš? Malo u tvoje levo. E, tako. Tako. Vidiš mi do koje meri. Da. Ja dobro, vidiš? Cilj im je da rastaraju ljude. Da. Cilj im je, evo ljudi, viš, teraju ljude sa, pošto suzavci, morali smo se udaljimo. Suzavci su. Plaćenici! Alo! Plaćenici! Tako je. Znači, ovo je sve, Miloše, namešteno, iscenirano, da bi se prikazao skup kao nas, da su bili nasilnici. Niko nije nasilan, skup je krenuo željezničke stanice, mirno, i uopšte nije bilo nasilja. Da. Sada pokazuju nasilje, i svi imaju kapuljač. Novosađeni svi znaju ko dolazi sa kapuljačom, razbijaju celu gradsku kuću, da bi prikazali da se ovde desilo nasilje. Ponavljamo, to nisu, znači... O, su Vučićevi ljudi! Tako je. Vučić je sve ubacio da bi znala da smo mi nasilni! Išta o materi na više! Jo, je dozvolio jedan predsednik države. Strašno šta se dešava, strašno šta se dešava. Strašno. Ne znam. Kakav ja sandvič, a? Da ste se najeli, mamu, jebem u piću, jebem! Ja jebem mamu, čima! Ovo je katastrofa, Miloše, ovo duša da te zavoli. Da, vidim i nalaz tako. Tako je, svi novosađeni znaju da je ovo namešteno. Samo ćemo jednim potvrditi, unutra se nalazi kordoni žandarmerije koji su po podnevnim satima ušli u gradsku kuću da je brane od ne znam čega, znači brane se i gradonačelnik. Izdaja! Znaš kako narod reaguje, znači... Da. Oni su ušli unutra da brane kao gradonačelnika Novog Sada i gradske vlasti, a da je iko od organizatora ovo pravio i bio nasilan, ti isti žandarmi bi izašli napolje da ih hapse, da li nije tako? Da. A oni sede unutra i nijednog momenta nisu reagovali. Nije niko izašao od policije u skupštini. U gradskoj kući, da kažem. Sama ne pokazuju? Da. A šta je bilo? Dičke male bre! Šta se desilo? Samo malo. Aha. Beši. Bacaju nešto. Bacaju bombe. Prema vama? Da, sam, više slanjamo se. Pogledaj koliko je ljudi. Od jedan put je krenulo da svi beže. Ne znamo čemu se radi. Maske. Aha, peče nas i oči i uši nas peče, guši nas. Miloše, guši nas. Da, čujem. Pa se sklanjamo dalje, viš, guši, bacili su dimnu bombu. Štipa nam oči, znaš, da tu moramo da bežimo. Da. Ovo je katastrofa. Ovo, ako je ovo Srbija, ovo treba ceo svijet da vidi. Ja te molim, Miloše, mi moramo sve se povučati malo dalje, pošto nas štipa, sve guši nas. Ja te molim da oprenesiš, mi ćemo se čuti kasnije. Čujemo se kasnije, odmah. Pozdravljam. Pozdravljam vas, ajde, čao, pozdrav. Drži se, pozdrav i za drugarić. Pozdrav, čao. Ćao.